Vaša tradicionalna akcija, gospođo Arzner, očigledno da pobuđuje veliku pažnju. Za nepunih 7 minuta nekoliko hiljada cvetog rasada je otišlo u ruke. Je otišlo 3 hiljade rasada, oko 400. Eto, da kažemo, šta su danas sugrađani koji su zainteresovani mogli da ponesu i posade u svojim baštama? Pa eto, zaista ovo je 8. godina za redom kada komunalac opet u skladu sa Svetskim danom zaštite životne sredine poštuje taj dan i našim dragim sugrađanima, svim ljubiteljima prirode i onima koji žele da očuvaju našu životnu okolinu sa velikim zadovoljstvom poklanja određene vrste cvetnog rasada, seme za parkovske travnjake, neki koristan savet ukoliko budu građani tražili. Kao i svake godine, ili ove, je to otišlo za neki 7-8 minuta i bilo je jednostavno zadovoljstvo i nas koji smo to organizovali i samih građana. Treba da stigne sad još jedna tura, pa eto imaćete prilike da to snimite. Imamo nekoliko vrsti cvetnog rasada i kažem seme za travu za parkovske travnjake i to je negde ukupno koliko je komunalac izdvojio za građanstvo, škole i ostale institucije kojima to bilo potrebno, negde oko 6 i preko skoro 7000 rasada cvetnog naše proizvodnje smo mi već podelili. Naravno, trebalo je da bude malo i više, ali pošto smo jednu količinu izneli očigledno pre vremena, radi se o lepim cvetnicama turskog karanfila, 1500 komada je nestalo u toku iste noći, tako da su se građani u prvoj fazi sami snašli. Na račun toga sad imamo nešto malo manje rasada, ali eto, to je to. Očigledno da je veliko interesovanje ljudi. Evo, vi ste u ovom poslu jako dugo, kao inženjer pejsažne arhitekture, je li tako? Da li smatrate, da li ste zapravo stekli takav utisak, baveći se ovim poslom, da se postepeno menja kultura življenja, naravno na bolje? Tako je, menja se i to raduje sve nas. Ljudi polako uviđaju da ukoliko štitimo prirodu, nećemo biti ni bolesni, ni psihički, ni fizički. Znači, priroda i okruženje je ono o čemu sami lično moramo da izgradimo stav i ja se iskreno nadam, kao što ste primetili, da će to biti svake godine sve bolje. Puno truda i napora činimo da i slomljene klupe, slomljena stabla i pokradeno cveće zamenimo, obnovimo svake godine, o tome nekad pričamo malo više, nekad malo manje, ali mi zaista to svojski radimo i veliki pomak definitivno si vidi. Ljudi koji dolaze u Pirot kažu da je Pirot jedan od najčistijih gradova, već se kotiramo dobro što tiče čistoće i da im se dopadaju ove sitne zelene površine koje tek treba po meni da budu onako pravi parkovske površine. Možda će biti Park Gradić jedan od primjera kako treba izgledati neka zelena površina uređenije, sređenije i očuvanije. Upravo, možda je malo nezahvalno da sami o tome govorite, ali ipak morat ću da vas pitam. U toj misiji da se polako menja svest ljudi i način življenja, kolika je uloga komunalca? Koliko on sam doprinao tome da danas ipak imamo drugačiji pogled na svet i naše okruženje? Uloga komunalca je ogromna. Bez lažne skromnosti i bez neke lažne samohvale, ali komunalac je maksimum dao, do iscrpljenja. Verujte mi, to je znači i samo što se tiče i čistoće grada i postavljanje novih kontejnera i obuhvatanje kompletnih sela i sređivanje grobalja i red na pijacama. O gradskom zelenilu zaista smo usamljeni jer nemamo toliki broj čuvara da bi to mogli da dovedemo na nivo na koji mi želimo, ali maksimalno se trudimo i ja mislim da smo lično mi vrlo zadovoljni, a građani naravno da jesu.